Uprava grada ustupila je dve prostorije na bulevaru Zorana Đinđića udruženju za borbu protiv dijabetesa Plavi krug, što je prvi put od osnivanja da to udruženje ima svoj prostor. Timski rad na jedno mesto olakšava dolazak Beograđanima koji u Plavom krugu žele da izmere nivo šećera u krvi i čuju savete članova koji sa dijabetesom žive veoma dugo. Svako kome u porodici bar jedan član boluje od dijabetesa nosi rizik da jednog dana i ono boli. Takozvani stečeni dijabetes tipa 2 može da se pojavi već tokom puberteta, a ranim otkrivanjem moguće je spasiti se od posledica. Udruženje za borbu protiv te bolesti Plavi krug posle dve godine rada od grada je dobilo svoje prve prostorije na bulevaru Zorana Đinđića 129, u kojima će se svakodnevno savjetovati o dijabetesu. To su sve mladi ljudi, meni je to jako bitno, da je neko kod moje godine razume, koji zna šta prolazim, za šta sam prolazila, možda mi dali kvantno savjet. Mislim da je jako važno za ljude koji žive ovdje. Ljudi se prvo, da kažem, stide, možda nije adekvatna reč, ali su nepoverljivi prema i lekarima i ljudima oko sebe, neće da kažu neke stvari, šta ih muči, tako dalje. Udruženje je idealno mesto za to, da podele, da se slobode, da ne nauče, što je jako bitno. Svake srede od 17 sati Plavi krug otvoren je za druženje sa aktivistima, a istog dana od 19 časova počinju besplatne psihološke radionice koje pomožu da se prevaziđe strah od dijabetesa. Ta podrška je jako bitna. Ljudi različito reaguju, tako da ta psihološki taj trenutak naravno je stresan. Naši aktivisti su tu isto svaki dan, oni su, to su ljudi koji žive s dijabetesom jako dugo i koji su završili edukaciju i gde mogu sa njima da popričaju o svemu. Malaksalost, nagli gubitak težine i druge drastične promene znak su da nivo šećera u krvi prelazi dozvoljenu granicu. Uz stručne lekare Plavi krug je mesto gde možete proveriti svoj nivo šećera.